U okviru saradnje sa predškolskom ustanovom Čika Jova Zmaj, a i u okviru naše tradicije, već nekoliko godina unazad u školi realizujemo povodom uskršnjih praznika tradicionalni uskršnji basen. Ove godine je novina što je humanitarnog karaktera, znači sve što se proda od rukotvorina naših malih preduzetnika bit će u humanitarne svrhe za učenike naše škole koji su slabijeg materijalnog stanja. I ove godine se akciji pridružila ekonomska škola koja ima svoj štand, čiji će proizvodi takođe biti namenjeni u humanitarne svrhe. U okviru uskršnjeg bazara organizovane su i tri radionice za naše predškolce buduće, tako da će naši gosti danas biti iz predškolske ustanove Čika Jova Zmaj u tri navrata. Oni će imati prilike da pogledaju našu postavku, da nešto i dobiju za poklon iz postavke i da učestvuju u našoj edukativnoj radionici. Radionica je, mogu da kažem, izuzetno lepo osmišljena od strane naših učitelja, a vezana je za vežbanje motorike povodom polaska učenika u prvi razred, jer učenici kad krenu u prvi razred moraju da imaju razvijenu motoriku šake, odnosno sitnih mišića koji učestvuju u pisanju. Ekonomska škola se uklapa u preduzetništvo, odnosno u ekonomiju i finansije. Mi se kao škola uvek trudimo da učimo decu preduzetništvu i to je jedan i od ciljeva strategije obrazovanja i vaspitanja Republike Srbije. Preduzetništvo podrazumeva da učenici znaju kako da štede novac, kako se zarađuje novac i da jedan proizvod nije samo zarada. Tako da, eto, to je takođe jedna tradicionalna saradnja sa ekonomskom školom.